U medijima širom regiona kao bomba je odjeknula vest da je nestala Marijana Seifert, rođena sestra Maje Kovačević, bivša učesnica Reality Bar, koji se emitovao na Kurir televiziji. Veliko poštovanje, dobrodošli na kanal Srbija Info. Maja Kovačević se ovim nemilim povodom uključila uživo u emisiju Puls Srbije, gde je otkrila da nema novih informacija u istrazi i da policija pregleda reku gde su nađene Marijanine lične stvari. Naravno da nisam dobro, zbunjena sam i ne znam šta da kažem. Nažalost, novih informacija nema, sve je i dalje pod velikim upitnikom. Niko ništa ne zna, traga se i dalje za Marijanom, pregledava se reka s obzirom na to da su nađene tamo njene osobne stvari. Ovo je velika patnja i agonija, teško mi je da kažem bilo šta razumno i smisleno, rekla je Maja Kovačević. Kaže da je za porodicu najgore neznanje šta se desilo sa Marijanom. Najgore je što se ništa ne zna, što nemamo nikakvih informacija. Roditelji su u katastrofalnom stanju, cela porodica je skrhana. Najgore je to neznanje šta se desilo, zbog čega i gde je Marijana uopšte, kaže Maja. Ističe da se porodica boji da će se potraga za Marijanom završiti isto kao što je to bio slučaj i sa Matejom Perišem. Priča se prati u Hrvatskoj, međutim, nažalost, cela naša porodica očekuje neke vesti, pa nek se nađe i na način na koji je Matej nađen. Samo da više otkrijemo nešto. Teško mi je mnogo da pričam. Naš zaključak trenutno je da se dogodilo isto što i Mateju, ispričala je Maja.